Izašla je nova izobrazba za pomorca, jel se i kod vas već prijavio? Ja ću predat papire kad se iskrcam. Kakve papire? Pa možeš sve putem MHPB-a. A jel? Pa dobro, di ti živiš? Pa na brodu. Ma možeš živit bilo di i sve obaveze rješavati jednostavno putem MHPB-a. Evo, pogledaj. Stvarno je lako.